Ja bih voleo da ova ostavinska rasprava... Ja imam pravo da odredim i da prihvatim. Zašto ne? Svi imaju pravo da dobiju repliku. Izvolite, vratit ću vam vreme, naravno. Ja bih voleo da ova ostavinska rasprava Srpske radikalne stranke, ove hard varijante i ove light varijante koje je sad na vlasti, prestane. Nemoj trošite pare ovog naroda za to. To što ste vi napravili, ovo što sad drži vlast, ovo što naređuje onom što naređuje, to je trebalo još u pionirima kod radikala da se dovede u red. A ne da puštate tu da izraste ovo što je izrasto sad. Pa niti je radikal, niti je, kako bi rekli, niti je drvo, niti je panj. I to je vaša krivica. A malo pre mi je gospođa Vjerica Radeta prebacila i rekla da je neki, mislim da se zove nekako, i verovatno ima ime, sa Vračara, da je on moj član bio. Bože me sačuvaj. Znači, vi ćete da me oterate u ekstremno hrišćanstvo. Moraću da se pozivam na Boga stalno. To možda liči na Šešelja. Inače, na mene niti je bilo, niti će biti, niti Bože sačuvaj. Prema tome, ja vas molim, predsedavajući, da uvedete red ovde. Ako Arsiću nije uspelo, ako ni Orlić nije mogao da mu pomogne, ako tu među vama sad fali onaj najlepši, onaj što je studirao 3 dana manje od njihovog predsednika stranke, znači do 7 godina, pa je sad doktor nauka, ajte vi, pokažite da socijaldemokratija u Srbiji ima snage da se izbori sa radikalštinom hard ili light varijante. Hvala.